Ove godine i veliki jubilej u vašoj školi, 140 godina postojanja i rada. Pretpostavljam da pored ovih ostalih redovnih aktivnosti pripreme za početak školske godine, u toku su i pripreme za obeležavanje ovog jubileja. Šta vama negde budi emocije za ovu školu poslednjih godina i eto jeste li spremni i za obeležavanje jubileja? Ovako, 30. septembra tehnička škola slavi dan škole i jubilej 140 godina postojanja i rada tehničke škole. Puno toga se umeđu vremenu i dešavalo, međutim ono što je bitno za tehničku školu da je ona se kretala kontinualno naviše svih tih godina. Sama proslava bit će 28. septembra i dolaze nam visoke zvanice iz Ministarstva prosvete, iz školske uprave Niš, iz Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, privrednici, predstavnici grada, tako da ćemo svečano proslaviti 140 godina postojanja tehničke škole i uspehe koje smo imali. Tog dana bit će svečano otvaranje 800 metara kvadratnih novo izgrađenog i adaptiranog prostora škole. Jesu li radovi na nadgradnji škole pri kraju? Pretpostavljam da su sad one finese samo ostale. Radovi su završeni u potpunosti. Na redu je tender oko opremanja učionica i nabavke opreme. To će vrlo skoro da se završi, tako da smo mi spremni. Mi već imamo dovoljno opreme, ali bit ćemo još bolji i spremniji sa tom novom opremom koja treba da stigne. Ali eto i dobre prilike da otvorite novi deo škole baš na dan škole. Tako, baš se poklopilo da to bude istog dana.